Ćao. A da se uluči. Ćao, ja sam Drži Lado. tako Binc, uluči ti kao Čuti. što ti. Ajde. Ćao, ja sam Lado. I snimat ću dok me ne smorim. Šalim se, snimao 11. epizodu Minecrafta Skyblock, ja i Jaco. Ja Jaco. Aca. Ja Jaco. Aca. Tako vam je to i to vam je tako. Koji kurac neće, dođi vamo, da mi pridržiš ovo, ej. Pridrži me ovo, čitaj što pišem. Kaš malo. Čekaj, stani. Sad će ovaj kurac sad. Sad ću drumnem. Čekaj. 10, bulje, Sad. piše. Da piše. Ništa. A pročitaj što piše. Ništa. A pokušaj kurac, pročitaj što piše. Kako se zove to? Cocoa? Ništa. Cocoa beans. Beans. Kako svaki put, majku, izabramo priču. Šta je? Ti. Cocoa. Kako neće? A brate, radio sam pravilno kako neće, baš mu motoru. Kada prodajemo? Ćemo li kuki da prodajemo? Čega? Kuki? Kuki. Kako ću? Lapis lazuli. Lapis lazuli. Hello my precious, what's up? Šta? Koliko ćemo komada da prodajemo lapis? Za 5? Vuj. Bas. Sad da stavimo, mak se s mene! Ovo, pederu. Mak se jebati. Aš! Pederu. A nemoj da ti jebe mater, ostavi to! Ostavi to! Da te kikujem. Da te kikujem s ostrova. Aj ako smiješ. Misliš da ne smijem? Aj ako smiješ. Zato što ne smijem. Pusti mi da napišem ovdje za... Aj ako smiješ. Molim. Da vidje. Koliko ga prodajemo? Koliko ga prodam? Ti si najbolje, ti odluči. Aš! Ti si rekao da ti ja ne trebam, aj ti ne trebam ti. Ne vola kad nećeš da pomažeš. Izbači me ako hoćeš. Boli me. Znaš i kako me brike. Snimaš ti? Snimaš? Aco je blam. Ojoj. Da. Harvey Lord. Što nećeš umrijeti, ali izgubiš eksperijan pa ću razlikom pokutim. Pa već ja da otvorim tvoje često. I sve ti pobacam. Ostavi mi to! Vrati sa siđe, požuri! Rado, vrati mi sa siđe, alo! Sad sam duh. Sad smo duhovi. Skiba na glavu. Zabuđo. La. Evo, skinemo ovu kapicu, maks, smetam.
Max je, brate, šta se napio, gdje god sam ja? I ni počeo nisam. Nie. Kažite. Mi... Ti postoji? Da se sadimo džungl... I am duh. I ja sam. Znaš ti smeta taka ciga, bro? Znaš ti smeta? Ne vidiš ništa. Bandcamp. Jebte mi cesta. Jel da vlači? Eto. Eko ti. Така ti je život. Hoćeš nešto da snimaš, možeš samo 10 minuta. A ti si prvi prepao da snima. Znači, da mater, ti si prvi. Kaže, boli mi stomak, uvatila me trema. To si ga. Pa jes, ali ti kad si ja rekao aj snimaj, ti si rekao, onda smijem ja nešto, ne mogu ja. Nego nema memorije na kompjuteru. A čuješ, nemaš memorije, no lažeš. Sve pa screenshot pa ćeš da vidiš da nema. Laži. Nikog ja imam memorije. Computer. 15. Ali imam 127 GB free. Da. Ali brate, svakom snimljenom epizodom gubimo gigabajt. Baš ili... koliko? 100 megabajti? 100 megabajta gubimo svakom snimljenom epizodom. Da, nije. Prije sam imao 170 i nešto, sad 120. Ili sam imao 150 možda, nemam pa. Aco? A mogli bi si mi, Bogu mi, još nešto da izgradim? Hoću nešto, samo sekunda. No ti nećeš, no ti bi Ja, sam... hoću. Čekaj me. Čekaj mene. Stani. Dovoljno ti to. A? Dovoljno ti to. Hoće? Nego što ne postavim samo testovi. Već poslije da... Što praviti? Poslije da... Sjeti ti ugao. A dovoljno ti je ovo, vrti, no ti bi sad sve da prodaješ. Jes, da se to... Neće ti niko to kupit, ko će ti kupit? Jes, kupiš. Ko kupi svaka mi. Da misliš da povećamo zid? Da ne mogu da ne iskače vam, da nas ne zabavaju. Evo. A ružno je kad se poveća zid. Hitne situacije mora. Kako ti voliš da se nabiješ na jedan blok pa smetaš to? To niko ne može. To ti je. To je to, dragi gledalci, dođi vam se pozdravim. Čekaj, popnem se na blok, ono kao... Koliko si snimao, Radi? Kao zalazak sunca, ajde dođi vam. A koliko si snimao? 9 minuta, tačno, dođi vam. Ako vrijeme povećalo, gdje si? Dođi vamo, 30, oba, kaj? obrni se. To je to, dragi gledalci. Kraj 11. epizode. Možda ćemo snimati još, možda i nećemo. Ajmo isto vrijeme, ćao. 3, 4, sad. Ćao. Ćao. Lajkujte, dislajkujte, radite što ćete. Ajmo opet. Ćao. Ćao. Ćao.